Kakav vlade su dobro, ali je izostao treći, a to je reforma javnih rashoda. Iako se na jednoj strani štedelo, davanja države u vidu 13. penzije i subvencija prevazilaze ostvarene uštede. Imali ste dobre mere, povećanje nužne i dobre, povećanje poreza i ušteda na platama i penzijama, ali odmah s druge strane imate odjednom snažan rast rashoda. Govorim sve o rebalansu i o 12. godini. I mislimo da je to, da to nije dobro, neodrživo, da poveća fiskalni deficit i javni dug, da to šalje lošu poruku stranim investitorima, monetarnom fondu, Evropskoj uniji, rejting agencijama. Jedna od mera štednje bila je ukidanje pojedinih agencija i fondova. One, međutim, po proceni Fiskalnog saveta, neće doneti i velike uštede u budžetu. Nije poenta samo ukidanje agencija kao pojma, već videti šta je prvo sa zaposlenima, da li svi oni treba da rade posao koji je i može da radi ministarstvo, i što je još važnije, treba videti šta je sa rashodima svih tih agencija i sličnih institucija, jer su one imale svoje projekte, svoje programe koje su finansirale iz sopstvenih prihoda i iz budžeta. Za privrednike vladine mere idu u dobrom pravcu, ali je to samo jedan korak na oporavku srpske privrede. Ovi prvi koraci koji su urađeni znače psihološki mnogo više nego što je to realno, ali ja se nadam da će u narednom periodu da se donesu i mere i na bazi nekih predloga koje će savet da da, ali i na bazi samog razmišljanja Ministarstva ekonomije i financija, koje će dramatično povećati mogućnost da se privreda oporavi. Nemam nameru ni da kritikujem, niti da kažem da je to dovoljno. To je prvi korak, a znate koliko još koraka ima koje treba da uradimo da bi privreda stvarno dobila, ajde kažem, životnu energiju da može da se pokrene, radi i da stvara. Deficit republičkog budžeta u 2012. godini bez novih mera vlade iznosio 197 milijarde dinara, a sa rebalansom će porasti na 203 milijarde dinara. Kritike stručnjaka o povećanju deficita svesni su i u Ministarstvu financija. Kažu da su učinili maksimum za budžet i da će se pravi efekti videti u budžetu za 2013. godinu. Skupština će se o rebalansu izjasniti do kraja septembra.